Pa ja imam 7,5 godina, Janko se zovem i škola je Vukarađić. Šta si danas recitovao? Danas sam recitovao jednu pesmicu koja se zove Jedna Ana. Je li to posvećeno nekoj Ani ili si onako izabrao? Pa ne znam baš, nisam još pitao učiteljicu. Odlično. Ko ti je pomogao da se pripremiš za takmičenje? Pa učiteljica i deka. Deka ti je pomogao? Je li teško recitovati? Je li to zahteva neki napor, neku energiju ili ne? Ne, ne. Onako. Jesi imao tremu sada? Ne. Super. Hvala ti. Baš onako kao dobro.